proizvodnji koševa, pobjeda i trofeja. I snimke koje pamtimo i ponovo gledamo. Nekoliko partija života. Cvan! Kojima pripada budućnost, talentovani reprezentativac Srbije, osvajač evropskog srebra ovog leta u akademiji u Evropi, u HUM 101. Broj 9 pokazat će još više. Broj 12 na leđima nosi Dragan Milosavljević. Proletom spratili ga na evropsko prvenstvo u Litvaniji i Znavić. Posao mu neće biti laki, jer znamo s kim ćemo da poredimo. Prošle godine je bio ozbiljan protivnik, sada je jedan od nas. Fanatičan borac koji se vratio u svoj rodni grad, Branislav Đekić. Vratio je srce, zbog toga je... Petar Božić. Svima. Teško mi je da mogu nešto novo da kažem sada, pošto se priča ponavlja svake godine. Tim je novi, ali ambicije su iste, maksimalne, želje i očekivanja. Kao deo ovog tima i kao prvi među jednakima mogu samo da vam obećam da ćemo dati sve od sebe, da budemo na nivou očekivanja i da kraj sezone, to jest na kraju sezone, da rezultati budu makar kao i prethodnih godina. Hvala vam. Kao prvo, da vam se zahvalim stvarno što ste došli u ovom velikom broju. Mnogo je, pokušaj stvarno budem kratak, mnogo je važno da ovi ljudi iza mene vide da imaju uvek vas kao jednu neviđenu podršku. Oni sada jako dobro znaju zbog koga mi ovo radimo.